rekla sam vam da ćemo danas govoriti o tome kako da nam i duh i telo budu dobro i kako da poboljšamo njihovo stanje. Ovih dana pričamo mnogo o tome, ukoliko smo naravno u mogućnosti da uzmemo odmore, odemo na zimovanje, kako možemo skijati, ali sve češće nam govori o tim banjama, odnosno spa i wellness ponudi. I onda se najčešće pominje Slovenija. Međutim, da li ste se zapitali možemo li u Srbiji uživati u wellnessu i na koji način ćemo uživati u njemu ukoliko zaživi i na našim prostorima? Na ovu temu Gorana Isilović, dobar dan, dobrodošli, i Bojana Matić, dobar dan, dobrodošli. Srpski wellness, šta je to? Pa evo, možda da pustimo Bojani da kaže, mi smo već godinama radili na tu temu, ali evo da čujemo sad o jednom novom projektu. Evo ako, znači mi smo najprve objavili knjigu prvu o wellnessu, 2006. još kad je to bio relativno nepoznat pojam. Prošle godine smo prvi put objasnili šta je to srpski wellness koji već godinama Gorana i čitava ekipa naših saradnika razvija. I dobili smo podršku Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja, sektor za turizam, da organizujemo edukaciju turističkih radnika. Prvi put, znači, da krenemo zvanično, da razvijamo srpski wellness. To je sada jedna državna, da kažemo, strategija i ukoliko sam dobro shvatila, odnosi se na ono što kažu da može biti vrlo značajan deo našeg turizma, a to je taj seoski turizam, ali da mu nešto malo fali da bi bio potpuno atraktivan. Da li je taj wellness element koji će mu pomoći? Pomoći će svakako. I već smo u Gornjem Milanovcu krenuli sa edukacijom turističkih radnika koji se bave seoskim turizmom. Naišli smo na jako lep prijem i ekskluzivno smo prikazali znak maline koji će predstavljati originalni srpski wellness brand. Srpska malina, ne samo u izvozu, nego i kod nas kao simbol. Malina sa 9 krugova, pošto wellness se sastoji od 7 aspekata, a srpskom wellnessu će se dodati i atraktivnost, takozvani wow efekat, i originalnost, to jest morat će da sadrži nešto originalno što podsjeća na Srbiju. Gorana, šta će biti taj wow efekat, na primjer? Pa evo ovako, prvo, za mene je wow efekat bio moment kada sam ugledala taj znak maline sa 9 krugova koji su dizajnirali dizajnerski duo Ana Mandić, naša mlada koleginica iz škole, i Ognjen Plavšić. I prosto je taj znak je na neki način tako dodao jednu posebnu energiju celom tom procesu koji mi stvaramo još od 2003. godine. I sećam se još sada, to je bilo možda negde 2005. godine, kada je moja studentkinja iz Arilja osmislila masažu malinama kao ajmo to nešto uzbudljivo u Srbiji. Onda smo mi zaista radili na tome, uključili smo čitav tim stručnjaka, Akademiju nauka, uključili smo profesora i tako dalje, tako da je svega toga izašlo jedno zaista uživanje, jedno fenomenalno uživanje, da pozivamo ljude da dođu u Srbiju, da podele sa nama tih 9 krugova wellnessa. I ono što smo prikazali u Gornjem Milanovcu zove se hod po malinama u 4 noge. Podrazumeva se da uzmemo jednu karlicu drvenu, da sednemo ispod šljive u wellness vrt, da napunimo tu karlicu svežim malinama, ili ako nemamo svežom da zamrznute pa zagremo malo ulje, onda znači dvoje zaljubljenih ili dvoje naših gostiju sednu svaki na svoj lazy bag napunjen zobenom slamom i oni tako leže, hodaju po malinicama, širi se taj prijatni miris koji podiže raspoloženje. Oni pri tome piju milkshake od malina ili frape od malina, ptičice im cvrkuću, tu neko jagnješce prođe, neka klepetušica. I na kraju, kada se sve to završi, uradimo peeling mekinjam ili brojnim brašnom, izmasiramo nogicu i obuku ti naši gosti tople čarapice od naše vune sa znakom srpske srednjevekovne maline za 21. vek. Pa ko u tome ne bi uživao? Pa zar to nije wow? Prosto evo, i znate što je bilo uzbudljivo? Kad smo mi to radili u Milanovcu, bilo je dosta dama, da kažem, seoskih domaćica koje već imaju kategorisana domaćinstva i oni su jedva čekali da se završi prezentacija pa da odu. Ja sam rekla, idite kući i nađite nekog koga najviše volite i probajte, već su to stavili u ponudu. Tako da ćemo to imati u ponudi. I drugi dan, ono što smo radili radionicu, to moram zaista da se zahvalim akademiku profesoru Spremiću, koji je stalno kao neki, prosto kao neki dobar duh bdio nad svima nama. Radili smo taj projekat srpskog srednjevekovnog koktela, koji se zapravo zove Dođite na gozbu kod Milutina.
Naime, sve to bazirano na onom divnom događaju kada Teodor Metohid doveo Simonidu, Milutinu, i opisivao je sve to divno, divne đakonije koje on sreo na tom dvoru. I ono što je zanimljivo, mi smo probali da skinemo taj koktel, to je finger food. Znači, jesmo mi jeli salatne kašike, ali smo jeli tad prstićima, na srebrnim pladnjevima. Tu su bile divne srebrne čaše koje mogu da se vide još uvek, mislim, u Muzeju primenjene umetnosti. On je to opisivao kao da je došao na neko rajsko mesto, što to zaista jeste bilo. I ono što je nas kao stručnjake najviše uzbudilo, to je da je sastav, energetska vrednost, hranjiva vrednost i kombinacija oligominerala u toj suve šljivi sa kozim sirom i orasima ili geršla sa opet suvim šljivim malina i medom ili proso sa grivama, to je tako bilo uravnoteženo da mi danas ne možemo tako divan jelovnik da napravimo. Tako da su naše domaćice sve to snimile i željno dočekuju goste da dođe da sve to probaju. Naravno, naša sledeća aktivnost vezana je za možda proslavu Milanskog edikta. Treba da znamo da nam se bliži 2013. godina kada će ceo svet da dođe kod nas i mi želimo da oni ponesu od nas jedan lep suvenir, jedan zdrav suvenir zdrave Srbije, recimo dušanovu čašu upakovanu u takvu divnu crnu kuticu sa srebrnom malinom ili neki nakit ili možda neku šoljicu sa znakom maline. Mislim da ćemo stvarno svi zajedno da uživamo. Verujem da ćemo biti spremni te 2013. godine. A kažite mi, evo sad samo za kraj, srpski wellness trenutno, kome je namenjen prvenstveno? Da li nama koji ponajmanje poznajemo našu zemlju, da se malo trgnemo i odemo do sela i vidimo šta nam nude, ili već postoji neka organizovana akcije, da kažem, lobiranja stranih turista? To je jako, jako važno. Mi smo naravno uradili lobiranje tih velikih turističkih agencija koje treba da dovode. I mi smo se vezali na neki način za zdravstveni turizam. Mi želimo da pozovemo onoga stranog gosta koji je došao ovde da popravi zubiće, da se zategne i da usput ukomponuje sve to sa jednim divnim uživanjem, ali ono što je još jako važno, da bi to zaživalo, moramo mi to prvo da probamo. Znači, ajde, to je jako jednostavno. Recept ćemo mu dati, kome bude trebalo, nek nazove vas, mi ćemo objasniti i kada to jednom osetite, shvatit ćete kako lepo živite u Srbiji. Vraćat ćemo se često, pa kad je postala atrakcija gaženje grožđa, zašto ne bi bilo i gaženje malina. Hvala vam na gostovanju u Otvorenom studiju televizije Avala.